Dobro jutro još jednom, poštovani gledalci, nastavljamo jutarnji program. Sa nama je Vladimir Orlić iz Srpske napredne stranke. Dobro jutro i dobrodošli, dobar dan. Dobro jutro i dobar dan i vama i svim gledalci. Dobar dan, gospodine Orliću, ali ono što nas jako zanima i sigurno sve Beograđane trenutno je u Skupštini grada sednice, ali tako? Konstitutivna sednica, da, evo danas se formira Skupština grada nakon izbora ovog proleća. I kao što ste videli, kao što smo i najavljivali mi već nedeljama unazad, svako ovde, kao što vidite, radi ono što najbolje ume. Dakle, odbornici izabrani sa izborne liste Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, tu su na okupu i spremni da radimo i da se naravno dalje borimo za naš Beograd, našu Srbiju na svim drugim mestima, a ovi drugi će, kao što ste videli i to najavljuju, čini mi se, njihovi mediji danas, ceo dan da posvete tome da istražuju ko su izdajnici u njihovim redovima, da se međusobno svađaju i jedaju i pa samo ono što su i radili prethodnih meseci, dakle bukvalno od završetka izbornog dana do danas, to će da nastavi sada. A ko je praktično sastav Skupštine znamo, ali mislim da li je već neka koalicija na pomolu? Evo danas će da se između ostalog izjasne odbornici na temu predsednika Skupštine, gradske Skupštine. Biće izabran predsednik, zamenik predsednika, kako je to predviđeno poslovnikom, sekretar. I zbog toga što će danas da se izjasne, i to je ono što se naziva konstituisanjem, već su krenuli ovi iz opozicije raznorazne, jedni druge da napadaju, sumnjuče, i hoće sada, zamislite, da istraže ne samo ko će od njih kako da glasa, nego ko će uopšte da bude u sali, ko neće da bude u sali. Čini mi se da su najavili da će da kontrolišu jedni druge, da se snimaju telefonima. Čini mi se da su ovi, kako se zovu, ekolozi, zeleni raznorazni, najavili da će oni da uvedu transparentnost u Skupštinu, jer kaže oni će telefonom da snimaju šta se tamo dešava, inače narod ne zna šta se tamo radi. A ne znaju ljudi, ti koji te stvari pričaju, oni očigledno nisu u životu pogledali kako izgleda sednica Skupštine grada, da je to sve u prenosu. Da su sad ubili u prenosu uživo svi i da je cela, recimo, Srbija, ko god je to gledao na televiziji, mogla da vidi da njih za Beograd zapravo nije briga uopšte. Znate šta je uradio onaj samoproklamovani gradonačelnik, kandidat tajkunski, Vladeta Janković, u prvoj rečenici kada je izašao, pošto je imao pravo kao najstariji odbornik da otvori ovu sednicu i da je vodi, rekao je da njega to ne zanima, on to neće da radi, prepušta mesto nekom drugom. I rekao da neće ni da bude odbornik, izgleda on će da podnese ostavku i na to. Toliko odgovornosti prema građanima. I sad vidite ovo, oni koji su bukvalno godine proveli, ali godine proveli, ne dolazeći u tu salu uopšte, ne učestvujući u radu Skupštine, nisu ni na jednoj sednici bili, pa bukvalno godinama, poslednje 3-4 godine, ne znam da li ih je neko video da su nogom kročili tamo. Oni vam danas poručuju da će od danas, od prvog dana, od konstituisanja, da nastave sa istom tom praksom. Dakle, neradnici do sada, bit će neradnici i od sada. Oni su rekli, kad dođe do toga da se glasa, odmah čim im se verifikuju mandati, da oni znaju da su oni svoje uzeli, pa da može svakog meseca da im leže apanaža iz gradske kase, oni će da izađu napolje. Pa dobro, oni ne bi sistem rada ne bi da menjaju, mislim, koji je bio za njih. Pa bili su toliko uspešni do sada, tako što da menjaju. E vidite, politika koju je kandidovala izborna lista, Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, koju je nosila Srpska napredna stranka, naravno, ljudi koji su u toj politici učestvovali, u njenoj realizaciji učestvovali do sada, uvek je bila sušta suprotnost svemu tome. Dakle, da se radi, da se prave rešenja, da nam, naravno, Beograd kao i svaki drugi deo naše lepe zemlje napreduje vremenom, pa da imamo šta da pokažemo, kao što sad imamo da pokažemo, na primjer, Beograd na vodi, ili da smo započeli projekat metroa nakon decenija, samo priča, pustih priča raznoraznih drugih, koji bi sad opet da vam kažu da to ništa ne valja. Jutro su držali neke konferencije za medije i kažu prva traže to je da se poništi projekat metroa i da se sve lepo vrati u ono njihovo divno stanje, dakle da zatrpamo ono gradilište što smo otvorili, da se ni depo ne radi ništa. Tako da oni koji su navikli da ne rade, da rezultat ne prave nikada nikakav, oni to izgleda jedino i umeju da predlože danas. To očekuju i naravno, kao što ste videli, kandiduju nerad. Dakle, one ljude koji će o gradu da se staraju, koji imaju većinu, naravno ništa od toga ne zanima previše. I da vam kažem još jednu stvar, pošto su, čini mi se, jutros naučili kao papagaji i ponavljaju ovi tajkunski predstavnici tamo, legitimitet njima je sporan, oni misle da to ne može tako. Znate šta je smešno? Smešno je da vam o legitimitetu i većini pričaju oni, baš ti ljudi da tu stvar uopšte izgovaraju. A znate zašto? Pogledao sam baš jutros, sećate se kako je izgledala njihova većina u gradu 2008. godine. Kada su formirali strukturu koja je dovela Dragana Đilasa na grbaču Beograđana. Dakle, mnogi su to možda zaboravili. Ta većina nije ni bila većina. Dakle, njima je legitimno bilo
da njihova izborna lista tada ima manji rezultat nego sada izborna lista Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Manje su dobili, manje odbornika imali. Njima je bilo legitimno da oni tada formiraju većinu, a nije legitimno sa više da formiraš većinu. Pa onda, napravili su koaliciju tada sa Socijalističkom partijom Srbije. I sad vidite, ako neko priča o tome, da li si ti svoje birače slagao pre izbora pa posle izbora. Oni su tada pravili većinu sa de facto opozicionom izbornom listom. SPS je bio čista opozicija pre izbora. Onda su ovi sa njima rešili da prave koaliciju. To im je bilo legitimno. A sad će da kažu nešto kao zameraju legitimitetu danas. Nije nego. Pa ni tada nisu imali većinu. Izborna lista demokratske stranke tadašnje, 45 odbornika, SPS-a 6, u zbiru 51, nema 56. Nemaju za većinu. Nego ih je manjinski podržao LDP. Imali su manjinsku vlast u Beogradu koja je izabrala Dragana Đilasa i njegove strukture, slično kao što sad Abazović u Crnoj Gori. E, to je sve bilo legitimno. I onda će takvi danas da vam kažu, a ne, nije legitimno kad ti imaš većinu. Kada imaš 56, a i više kao što vidite, 57 i tako dalje, od 110. Tako da, ti ljudi koji su umeli samo da pričaju, ali notorna je besmislica da pričaju sve vreme, nikada nisu umeli da rade. I danas vam kažu da neće da rade, nego će opet da napuštaju salu i baš ih briga i za Beograd i za bilo šta drugo, za svakog čovjeka ovdje. Pa to da oni to govore o sebi, da ih baš briga za srpski narod. E, tako je. Onda vam je potpuno jasno zašto prolaze tako kako prolaze, ali izgleda da njima nije jasno. Tako da će vidjeti svi da će od danas da se njihova predstava nastavi. Ovog puta oni će besumučno da se istražuju međusobno, da gledaju ko je tamo izdajnik, ko je veći izdajnik, ko radi za zle naprednjake i samo će time da se bave, a o Beogradu, o tome kako se u našem gradu živi, kako se on razvija, kao i o Srbiji generalno, staraće se oni koji to umeju i kojima je narod dao poverenje da to radi. Možda će da se bave i sa onim svojim prijateljem koji je zarobljen tamo na ratištu, Aiden Aslin Gundi. Aha, to mislite na prijatelja od ovih zelenih ekologa. To je bilo na Bitfestu. Da, vodili su ga da mu pokažu Beograd. Možda će se boriti za njegovu slobodu. Znate šta, nemojte da vas iznenadi. Ako za 5 dana ti isti što su se hvalili, evo ga naš prijatelj, poslali smo ga tamo u Ukrajinu da on ratuje protiv Rusije. Da oni sami kažu, ma ne, on nikad nije bio naš prijatelj, nismo mi to stvarno tako mislili. Jer vi kad vidite kako se ti ljudi ponašaju, oni su konstantno protiv onoga što sami izgovaraju, protiv poteza koji sami povlače i svakog dana se prave. Kao da je kosmos nastao tog jutra. Kao da ništa nije bilo ni juče, ni prekjuče, ni pre 5 dana. Sami sebe besomučno demantuju, više sami sebi ne veruju, niti je realno da bilo ko u ovoj zemlji uzima njihove reči za ozbiljno. Nije to jedini primjer. Evo vidite sada, njima smeta, kaže što će da se na sednici Skupštine grada glasa tajno, tako što se glasa na papirićima. Ali to je njihova odluka. Iz njihovog poslovnika iz 2009. Tad je to tako napisano, oni su danas protiv toga. Da li je važilo, sad ne važi. To je sad bilo nešto drugo. Onda bilo legitimno da imaš manjinsku vlast u Beogradu, sad nije legitimno da imaš većinsku. Pričali su, sećate se koliko, baš ti zeleni, ti lažni ekolozi, da će oni da vrate železničku stanicu tamo gde je nekada bila, dakle, iza spomenika Stefanu Nemanji, koji će da ruše, uzgled budi rečeno. Ili će ga premestiti u Marinkovu baru. Pričali su mesecima, tako je, u Marinkovu baru gde žive neki odvratni ljudi po njihovim rečima. Znaju to svi sve na pamet. I sad taj što je pričao, kao što vidite, baš ga briga. Ne samo za Marinkovu baru, nego za bilo koga u Beogradu, neće to da radi, on ide. I za Borču, naravno. Dakle, pričali su da hoće, to vam je samo jedan zanimljiv primjer, da vrate železničku stanicu. I ima da se umre ako se ne vrati. I onda su bukvalno na izborni dan, čini mi se da je to tog jutra izašlo ili možda dan ranije, u intervju ovaj njihov Veselinović Dobrica rekao, ne, u stvari sad smo uzeli da izračunamo, pa to se ne isplati, teško ćemo mi to moći da vratimo. Dakle, mesecima vam pričaju jedno i onda kao dobar dan, kao šale, kao da ništa nije bilo, ma ne, mi smo se šalili, to u stvari ne može da se izvede, to je bez veze. Oni su se mnogo šalili, sve preko leđa naroda. Pa evo, sad ćete da vidite kako se lepo šali i zabavlja o tuđem trošku, o trošku naroda. Dakle, to je Đilasovih i Marinike Tepić i Vladete Jankovića što je otišao i neće da se bavi Beogradom, kaže, i ovih lažnih ekologa Ćutinih i ovih ne davimo Beograd, to je sad sve isto, Jeremića i tako dalje. Dakle, njima je suština celog projekta zvanog izbori 2022. bila da se dokopaju nekih mandata. Evo, u Skupštini grada ili u Skupštini Srbije. Završili to, to postigli. Sve četiri uvi, sad će da pevaju od sreće, jer to je bila suština svega. Ništa drugo njih ne zanima, sem, kao i do sada, da se uzimaju pare i da se, naravno, ne radi ništa. Obezbedi ulaznica, wild karta takozvana za skupštinski restoran. Jer su ti isti ljudi pričali, evo ovi lažni ekolozi zeleni, da su oni nešto antistranačko.
Evo, ja sam sa ovim Ćutom Jovanovićem, čini mi se, bio u nekim emisijama i slušao svojim ušima kako on priča. I šta on kaže? Stranke su zlo, stranke su nešto najgore, mi nismo stranke, mi smo narodi, šta ti ja znam. I ti isti vam danas saopštavaju, onako puni sebe ozareni, formiramo zajedničku stranku. Formiramo zajedničku stranku sa Dušanom Petrovićem, Nebojšom Zelenovićem, sećate se onih ljudi koji su bili u samom grotlu bivšeg režima. Njihovu će valjda stranku da preregistruju, sad će Ćuta bude partijski radnik, sad će ovi, što sami sebe zovu, Skupština Slobodne Srbije, ovi, ne znam, Biljana Stojković, Boža Prelević, to služi za zabavljanje naroda i tako dalje, svi će da budu partijski kadrovi. Oni koji su vam pričali mesecima, godinama, da su stranke nešto najgore, sad će lepo da budu stranka. I puj pike ne važi, koji za sve ostalo. I onda očekujete da će ti ljudi nešto da predloži, da će da se zauzmu za svog prijatelja čim su se junaštvom hvalili. Neće. Dakle, oni će da nastave da gledaju samo sebe, ali kao što sam rekao, dobra vest i za Beograd i za Srbiju je da od takvih voljom naroda ne zavisi ama baš ništa. Ona politika koju predvodi Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, koju sprovodi i realizuje na svakom mestu Srpska napredna stranka, ta politika će da osigura da se mi borimo za svoju budućnost. A očekuje se ipak koalicija sa SPS-om? Vidjet ćemo kako će danas da se izjasne ljudi, koliko ja znam, koliko mi je poznato, predlog je da se na čelu grada nađe čovek koji je vodio skupštinu grada, o njoj govorim i do sada, to je gospodin predstavnik Socijalističke partije Srbije. Tako da, to je predlog i vidjet ćemo ako taj predlog ima većinu, to je onda znak kako će biti organizovana skupština grada. Mislite, ako se neko predomisli kao ovi? Da, ovi su najavili da će neki haos da prave, pa onda kao valjda da će da snimaju kako ko glasa, pa ne znam, možda nekog uspeju da uplaše. Toliko su strašni do sad bili da evo, uspeli su da uplaše ljude, pa da samo dvostruko više glasova daju onima koje ovi tajkuni i ekolozi Viole von Kramon ne vole, toliko su uspeli da uplaše ljude da su njima dali po 2, 3, 5 puta manje glasova nego što su ovi sami sebi projektovali i predviđali. Toliko su strašni bili do sad, možda su sad još strašniji. Šta mislite na neku inicijativu, evo da završit ćemo u ovom prvom segmentu, ćemo pričati ipak malo i o strankama. Šta mislite o inicijativi da se lažnim ekolozima ipak neki ekološki posao pronađe, ima toliko stvari koje bi trebalo da se urede ekološki, mislim da bi to možda narodu i dosta... Kako kad ljudi nisu navikli da rade. Da vidim da ih Đilasov zamenik Borko Stefanović upućuje da što više zalivaju drveće, da su u tome dobri. Ali to su ta njihova prepucavanja i sada laktanja i borba međusobna, ko je tu veći, ko je važniji, ko će da bude vođa, ali samo ne znam čega. Vođa čamca, kapetana čamcu koji izbuše sa svih strana i kom nikakvog spasa perspektive nema. To je sve na njima. Dakle, da budu korisni za svoje društvo na neki način, to bi bilo naravno dobro, ali ne očekujete valjda da mogu da budu korisni za bilo koga. Oni koji su dokazano uništavali i Beograd i Srbiju, sami se lično bogatili, ili ovi njihovi što su sada pod barijakom Viole von Kramon, koja kad dođe ovde, prvo što izgovori je treba Srbi da ostanu bez Kosova, treba Srbi da ostanu bez ičega, treba Srbi da rade protiv sebe i treba da budu srećni ako ih počastimo još nekim osiromašenim uranijumom. Dakle, ta politika da bude nešto dobro i nešto korisno za bilo koga u ovoj zemlji, znaju svi kako odgovor glasi. Zato toga i nema ništa. Dobro, taj terenski eko-inspektor koji ovako, mislim, se jako brine za zdravlje srpskog naroda, javno se deklarisala kao lobista lažne države Kosova. Da, ono to otvoreno govori. Jeste, i onda je tu, mislim, sasvim jasno da je ona vrlo objektivna i ima izbalansiran stav, nepristrasan, ali ono što je, mislim, vrhunac licemerija, to što se ona brine za zdravlje srpskog naroda, a ne brine se kada je njena stranka glasala za bombardovanje Srbije sa siromašenim uranijumom. Svi to u Srbiji znaju. Sve to što ste rekli sada, svi u Srbiji znaju. E onda možete da zamislite koliko je tek tragično, koliko je jadno i bedno kad pred nekim takvim, ovde takozvani političari, ovi što su bili protiv stranaka, sad su sve stranački ljudi, zeleni koje kakvi, stoje mirno i predaju raport. Kad nekom takvom moraš da položiš račune, kad nekom takvom moraš politički da služiš, šta si onda? Je to šef, onda nije logično. I kad tu ima neke koristi, eventualno... A ima tu koristi, ima koristi da kako. Dakle, svi ti raznorazni ekolozi lažni, znate od čega žive? Od toga što uzimaju pare na takozvane donacije. Dođu pa vas ubede, ja ću da se borim za to da ti, ne znam, sredim park, da ovde bude čista voda, da bude ovde čist vazduh, aj ti samo meni uplati neke pare. I onda uzimaju te pare od lakovernih ljudi, ljudi koji uspeju da prevare. A nigde ih ne prikazuju. Nego kad ih pitaš od čega živiš,
neće da kaže, nego kaže pa ja sam volonter, ja sam siromah čovek, ja nemam ništa. A onda preda finansijski izveštaj. I to sve postoji, to možda se nađe. Na internetu postoji. Njihove takozvane organizacije, takozvane fondacije predaju finansijski izveštaj. Gde vi vidite da oni desetine miliona godišnje vrte. Samo kroz te priče. Što uzimaju pare od naroda, lakovernog, a ne rade ništa, uživaju. Sad će da uživaju od toga što imaju negde neki mandat. U stvari rade, prave destabilizaciju u zemlji. Tako je. I uzimaju pare na takozvanim projektima iz inostranstva. Dakle, tu morate keštima da im izlačite priznanja, ali i za to postoje. Dakle, i dokazi i priznanja. Od ovog Ćute što je uzimao pare od austrijskog River Watcha, neće po Austriji da sređuje mini hidroelektrane, nego reše da ih sređuje ovde, ali od njih uzimao pare za to. Od ovih takozvanih Redavimo Beograd i njihovog fonda Rockefeller i onog Save Manojlovića istog tog fonda Rockefeller, od koje kakvih fondacija, ulov, palme i tako dalje. Sve zajedno, ove žute patke i cela. I sad kad ih pitaju šta ćete raditi kad postanete stranka, oni bukvalno od reči do reči kažu, to kaže ovaj lažni ekolog Ćuta, radit ćemo sve kao što je do sada, što znači donacije, što znači projekti i Bog da nas vidi. Gospodine Orliću, nastavljamo razgovor nakon kraće pauze i onda ćemo pričati upravo o događaju koji obeležio jučerašnji dan na sigurni ceo vikend, to je sastanak predsjednika Vučića i nemačkog kancelara Olafa Šolca. Važno dobro. Brzo se... Namjerno kad sam ja tu, vi to nastavljamo, da, nastavljamo jutarnji program i sa nama je i dalje Vladimir Orlić, potpredsjednik Srpske napredne stranke i sa osmehom smo i počeli ovo gostovanje, nekako i kada smo razgovarali, jeste optimistično je i nakon nemačkog kancelara koji je otišao iz Srbije, iako je ton na tom sastanku bio dosta ozbiljan, predsjednik Srbije bio vrlo jasan u svojim stavima. Pa videli su svi da je to bilo sve samo ne uobičajena konferencija za štampu, ali to je bio pre svega, rekao bih, jedan važan događaj. Važan događaj ne samo zbog poruka koje su se čule neke od njih po prvi put i zbog toga što su ljudi mogli da razumeju koliko je delikatna, teška je situacija u kojoj se Srbija danas nalazi zbog različitih očekivanja i pritisaka koji postoje, da bi ljudi razumeli ovaj trenutak bolje. Mislim da je taj jučerašnji susret, pogotovo konferencija za štampu koja je nakon toga održana, bila veoma važna zato što su ljudi mogli da vide jedno suštinski drugačije lice svoje zemlje u odnosu na neka druga davna vremena. Reći ću vam i na šta mislim tačno. Juče je, bar po svemu što sam ja uspeo da čujem od ljudi sa kojima sam razgovarao, a vidim i način na koji ljudi reaguju i šta mediji pišu, kako komentarišu. Juče je cela zemlja bila zaista ponosna na svog predsjednika. Videli ste to, dakle, i po ne samo pristupu i ozbiljnosti, na to smo od Aleksandra Vučića navikli, ali po načinu kako odgovara u društvu, u prisustvu najvažnije političke ličnosti, rekli bi neki Evrope, nemačkog saveznog kancelara. I onda samo da uporedite i držanje i jednog i drugog i način kako se odgovara na pitanja i sadržaj tih odgovora. Dakle, ne samo da se niko u Srbiji nije postideo, nego su ljudi bili ponosni. Mnogi se čak i zapitaju da li bi išta pogrešili da kažu više priliči da ovo bude savezni kancelar ili najvažniji čovek najvažnije države u Evropi ili najvažnija politička ličnost u Evropi nego onaj drugi. Dakle, to ste videli po svemu, to je moj, da vam kažem, lični komentar, ali stvari koje je izgovorio Aleksandar Vučić, rečenice koje ste mogli da čujete od njega, smem ruku u vatru da stavim, sme svako, čini mi se. Vi ne možete sada krenete da tražite po političkoj sceni. Ne možete da nađete nikoga, ali bukvalno nikoga, koji u stanju jednu takvu rečenicu da izgovori sa tom porukom, tim sadržajem, a pogotovo u takvim okolnostima na takvom mestu. Pogotovo to. Aleksandar Vučić ih je za pamćenje izgovorio 10 juče. Dakle, sve poruke, ne zna se od koje je važnija, naravno, naravno. Evo, čućemo jednu od poruka predsjednika Vučića posle jučerašnjeg sastanka. Mi ne reagujemo na taj način na pritisak u kojem nam neko nešto zapreti, pa onda to morate da uradite. Iz mnogo razloga i ne bih danas o tome. Ali nešto drugo. Mi smo danas čuli da se traži međusobno priznanje. Mi nikada ranije nismo čuli ni od koga iz Evrope da se traži međusobno priznanje. Mi smo slušali da se traži i ono što jeste
deo pregovaračke platforme koju Srbija ima sa Evropskom unijom, to je sveobuhvatna normalizacija odnosa između Beograda i Prištine. I nikada niko nije govorio o međusobnom priznanju, osim Amerikanaca koji su tu doktrinu usvojili pre tačno 3 godine. Dakle, niko u Evropi ni danas zvanično ne traži međusobno priznanje. To smo čuli danas na konferenciji za novinare u Prištini. Ja to mogu da razumem. Stvari se menjaju na štetu Srbije, upravo onako kako sam i predvideo da će da se događa pre nekoliko nedelja, prateći šta je to sve što se događa u nekim drugim delovima Evrope. Ako vi mislite da treba da nam pretite zato što se trudimo da sačuvamo poredak Ujedinjenih nacija ili zato što se trudimo da dođemo do kompromisnog rešenja, mi nemamo ništa protiv. Vi svoj posao, mi svoj posao. Tako da, ono što je za mene bilo važno, to je da kancelar Scholz razume suštinu problema i da zna da se stvari rešavaju tako što morate idete korak po korak. Srbija nikada nije odustajala od dijaloga, Srbija nikada nije odbila ni jedan sastanak, Srbija je prisustvovala i prihvatila svaki poziv. Srbija je dokument o nestalim osobama prihvatila još pre godinu dana, smo mogli da ga potpišemo, ali nismo zbog hira nekih drugih, o čemu uopšte. Nemojte da se ljutite što je naš odnos prema Kosovu drugačiji od vašeg. Jer onoliko koliko vi volite teritorijalni integritet Ukrajine, nemojte da se ljutite, Srbi vole teritorijalni integritet Srbije. Izvinite. Tako je. Ovo je bila i najjasnija poruka jučerašnjeg sastanka vezana za teritorijalni integritet i celovitost Republike Srbije. Baš na ove stvari mislim kada vam kažem, da li možete vi da zamislite bilo koga u Srbiji da je u stanju da izgovori ovakve rečenice, a pogotovo na ovakvom mestu i ovakvim okolnostima. Pa ne može niko. Dakle, pa možemo, jedino Vučića. Osim Aleksandra Vučića, to sam mislio. Nekog drugog da zamislite, ne. Dakle, samo Aleksandar Vučić je ovo mogao da kaže, videli ste na način miran, staložen, ozbiljan, bez da mi tu sad nekome pretimo, nešto se junačimo što bi bilo neodgovorno. Ne, ali vrlo jasno i vrlo direktno, vrlo pošteno. Poruke poput da nama pretite zato što mi čuvamo poredak Ujedinjenih nacija, na mi na taj način ne funkcionišemo i ne razgovaramo. Neko sem Aleksandra Vučića da to kaže Nemačkom saveznom kancelaru. Niko. To znaju svi u ovoj zemlji. Rečenica, mi ćemo da radimo svoj posao, vi radite vaš. I sve razumemo. Neko drugi to da izgovori sem Aleksandra Vučića u prisustvu Olafa Šolca. Niko. Rečenica, vi volite, jer koliko vi volite integritet Ukrajine, toliko mi u Srbiji volimo integritet svoje Srbije. Da li može bilo ko da zamisli da je iko ranije, a ne sada, bi u stanju da takvu poruku pošalje na ovo mesto? To se pre Aleksandra Vučića nije dešavalo, kao što vidite, ni danas ne može da se zamisli niko drugi. I to nije sve. I rekao mu je, potpuno pošteno i otvoreno, ja vam kažem, ono što na mnogo gori način misli 90% naroda ovde. I još kaže jednu važnu stvar, i tu sam tek siguran, nikada nećete moći da pronađete ni jedan jedini primer nekoga koji je približno u stanju da takvu poruku pošalje i tako nešto kaže, da tu vrstu političke hrabrosti ima. To, da li će neko ove reči, ovo što sam sada rekao, da mi zameri ili da mi oprosti, za to nešto nisam previše zainteresovan. Da li možete od ovih raznoraznih, ne mislim sad samo na ove tajkunske liste i lažne ekološke, nego i na koje kakve lažne patriote i samoproglašene desničare, sve ih da stavite na jednu gomilu, da nađete među njima jednog jedinog ili svi na gomili, tako zajedno, da ih zamislite da su u stanju da takvu poruku pošalju na takvom mestu. Ljudi za koje znate da bukvalno stanu mirno pred tamo trećim pomoćnikom, četvrtog savjetnika, petog sekretara bilo koje ambasade. Da kažu pred najvažnijima i najmoćnijima, uopšte nisam zainteresovan za pitanje da li vi meni sad ovo zamerate ili ćete nešto da mi opraštate ili nećete. Radite svoj posao. Vi svoj posao, mi svoj, a moje. A sve je poruka Aleksandra Vučića da se staramo o Srbiji, da vodim računa o interesima našeg naroda, kao što im je i rekao. I to se također dešavalo dalje. Da mi imamo svoj stav, principijalan stav po pitanju integriteta svih država sveta, kao što imamo svoj stav po pitanju sankcija Rusiji i razlikujemo se od njih. Nije imao nikakav problem da im to otvoreno kaže. Po tom pitanju, između ostalog, zato što mi imamo svoj interes i treba da zaštitimo svoje Kosovo i Metohiju u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Gde imamo podršku Rusije, od ovih drugih nemamo. Ali ih je pitao direktno, i to je cela Srbija čula i videla, pitao je nemačke novinare,
pitao ih je sve, njihovu javnost. Jer umete vi da objasnite razliku između toga kad neko bez odluke Saveta bezbednosti izvrši agresiju na Srbiju i kad neko bez odluke Saveta bezbednosti izvrši agresiju na drugu zemlju, na Ukrajinu, na primjer. U čemu je razlika? Nemaju odgovor na to, jer svi znaju da je u pravu. Svi znaju da je potpuno u pravu, kao što ih je podsjetio. Da ovde kada izađu da vitlaju i najgore moguće stvari, viču protiv Aleksandra Vučića, onda će da se nađu pametni raznorazni u zapadnim medijima i kažu to su proruske demonstracije. A neće da kažu da su ti ne naši, dakle u smislu predstavnici države ili vladajuće stranke, nego su protivnici, oni ljudi koji govore sve najgore protiv Aleksandra Vučića. Oni to neće da objave, zapadni mediji. Rekao im je u lice da kada mi napravimo gasni sporazum sa Ruskom federacijom tako da za nas bude koristan, za naš narod dobar, da bude povoljan gaz, da ga ima i da bude jeftin. A oni izađu sa komentarima, ne, sad vi rušite evropski poredak i sankcije, iako nikakvih sankcija na gasu nema. Da je to lažna i običnija. Ali oni to ipak rade u svojim medijima. I na to ih je podsjetio, najdirektnije, najotvorenije moguće. Kao što ih je podsjetio da je po njihovim aršinima i uzusima kriva Srbija kad treba da dođe Sergej Lavrov, a ne dođe. A nije kriva, na primjer, Turska u koju ode i nikakvih problema niko nema i može tamo da govori i to je sve u redu. Dakle, i avionija koja nije spojena. Sva tri primjera ovo vam govore. I to im je također rekao i tu je stavio tačku. Da su našli da oštre sablju nad jednom Srbijom zato što nad drugima ne smeju. Ne smeju na Turskom, a tek ne smeju nad Rusijom. Ali mi sve to razumemo, nit kome šta pretimo, nit se mi nešto junačimo, samo kažemo otvoreno da mi vodimo računa o svojim interesima, o svom narodu. Pa da ponovim, može da zamisli da bilo ko drugi, sem Aleksandra Vučića, može te stvari da saopšti na taj način, da te poruke na taj način pošalje. Nekako bude i poruka za kraj našim građanima. Da pokaže tu vrstu hrabrosti, ali odgovornosti i rešenosti. I otvorenosti. Otvoreno, dakle, da se do kraja po svaku cenu bori za svoju državu i svoj narod. Mogu i on sve to da uvije, sve on to mogu da uvije u neku oblandu, pa da bude i ovako i onako. Otvoreno je rekao da ga razumeju svi. Otvorenije ne može biti. Razumeli su ga dobro i zapamtili svi. Između ostalog, sada ljudi i bolje razumeju zašto mi jesmo tu gde smo, zašto uspevamo da se držimo, zašto uspevamo da napredujemo u najgorim mogućim okolnostima i da danas bolje, uspešnije sačuvamo svoj narod i svoju zemlju nego što je to uspevalo i što uspeva onima koji su i veći i bogatiji od nas. Zato što se na taj način prema sebi odnosimo, svoje čuvamo i svoje branimo. I ako je nešto nesporna tekovina politike Aleksandra Vučića, Srpske napredne stranke koja njegovu politiku sledi, e pa to je to. Da, ali to bi bilo i, kažem, i dobra poruka za kraj, a i građani Republike Srbije su izabrali veoma jasno na izborima tu. Jasno i ubedljivo kao nikada pre. Tako je. Gospodine Orliću, hvala vam puno što ste bili u gostu u ovom programu. Hvala vam puno na pozivu.